I zdravo svima, ovdje Serbian Gaming Legend i danas igram na Mineplexu Ultra Hardcore. Mislim da niko do sad nije to snimao. Uglavnom igra se sat vremena, tako da će ovo biti jedna duga epizoda. Mada, otko znam, možda i ne preživim, ali teško je zato što, mislim, jako je retka prilika po meni, jer svaki game počinje na sat vremena i stvarno čekao sam sat vremena da bih snimao. Uglavnom, ovo je obično preživljavanje. Da smo mi sa ovim u timu. Gde si, brate? Okej. Igra se u timu, po dva čoveka su u timu, daj da stišem više ove gandovine. Okej. Igra se u timu, u svakom slučaju, mi smo izvali ljubičasti tim s ovim čovekom. I uglavnom zombi, na primjer, ako nas udari jednom na dva puta bez armora, crknemo odmah. Znači, jako je teško. Jako. I mislim da niko nije snimao ovo, tako da sam želeo da snimim, da i vi imate na srpskom ili da gledate. Mislim, uopšte, kako god. U suštini, trebalo je da igram sa kumom, ali opet nisam igrao zato što mi je rekao ja ću da igram Arma ti, idi ti snimaj Minecraft. I onda sam ušao i vidio sam da uskoro počinje i nisam to da propustim priliku. Tako da, okej, da napravimo nama neke stvari, nemoj da rušiš. Bar smo sa normalnim čovjekom u timu. Uglavnom sam, prošli put kad sam igrao bio sam nekom budalom. Znači samo, sreli smo se i faca ako lado, ako trči, boli ga dupe, ako bega. Ne uništavaj, zašto pokušava? Ne može da uništi, zato što je crafton. Crkni. Okej, i šao. Valjda timovi mogu međusobno da se ubiju, mislim, različiti timovi. Okej. Dobro, pećina. U suštini ne bi bilo pametno inače ovdje da kopamo i da tražimo rude, zato što se jako teško nalaze. Samo tako, uglavnom se pećina ne nalaze. Eto kopamo ovako. Stvarno ne želim da dođem u situaciju da sad trebam da se tučem sa zombijima i tako to, zato što imam samo wooden sword, makar stone ili iron. Creeper. Evo ga vamo. Znači, do skoro sam bio banovan na Mineplexu zato što kažu da sam letao, da sam hakovao. A nisam hakovao, nego sam imao Batmorph, a uopšte ne izgleda... Hvala, dao mi stone pickaxe. U svakom slučaju, imao sam Batmorph, dobio sam ga u chestu, ali kada uzmeš Batmorph, uopšte ne izgledaš kao Bat, mislim kao slepi miš. I bukvalno sam mogao da letim i tako to, ali uopšte nisam mogao, oni ljudi nisu vidjeli, neko me prijavio sad da me banuju i banovaju. I onda s mjesec dana nisam mogu da igram. I evo, sada mogu. Tako da ekstra. Vidio sam da je, imao sam 22 viewova na DayZ Standalone kad sam snimao. I stvarno sam se oduševio, nisam uopšte mislio da će Srbi da gledaju toliko DayZ Standalone, ne Standalone, izvinite, mod. Ali, problem je, pošto DayZ, igram preko DayZ Commandera, pošto ovako ne mogu da igram multiplayer drugačije. I sad, našao sam neki način, neki DayZ launcher, probat ću preko njega da igram. I izvinite ako ne bude bilo epizoda neko vreme.
ali drago mi je da je bilo makar nekoga ko je hteo da gleda uopšte DayZ mod, pošto znam da niko nije snimao, zato što ovi Srbi samo čim pišem hajde da igramo ili hajde, odmah mi izađe hajde da igramo Minecraft. Zašto samo Minecraft igramo, mislim, snimamo? Nije fora, Terraria, Minecraft, te neke igrice ovdje. Ok, beži, ne želim da ti iđemo uopšte džubre jedno potvorimo. Tako je! Rekli mi... Ok, gde nam je prijatelj? Želim da pobegnem ja od njega. Ali ovo je Iron ovamo da iskopam želim. Samo da padne. PvP enabled in... Sa 4 minuta je PvP. Moguće. Ima 56 timova live. Znači, ima 120 igrača po 2 u timu i već ima, znači, počinje se 60 timova i već je crklo na zmija 4 tima. Tako da je jako teško. A juče kad sam igrao Minecraft, nešto u zadnje vreme malo laguje. Znači, bukvalno samo piše server shutdown, isključi se sav server i poslije opet moram dolazim i novo to. Ok, napravimo torčeve, pošto vi na YouTube-u malo mračnije vidite, koliko sam primetio. Tako da postavljam. Ok, ima pauka dole. Ne želimo tamo. Ali mislim, Iron. Pitam se da nam je drug. Mislim, teammate. What, mate? Aha, ne. Garlava je. Čini se da je... eno ga, prijatelj. Vjerovatno je to. Sad, eno ga. Se čini li on tu ima home? Mislim, ok, super, kao što sam prijatelja. Sad, da, pauknut će me sam padne, dobro. Valjda, ne znam kako je ultra hardcore u Minecraftu, znam. To, ne želim da ga ne padne. Nemoj! Da nisam pomislio, beži. Čuti kad fall damage nije pojačan, dakle. Dobro, ne napadam se. Ok, gdje nam je prijatelj? Bukvalno si imao iron ovdje, brate, nisi ga iskopao. C. WTF, ne, beži! Okej. On ga je ubio. Zato nas je napao. Skeleto. Da mu kažemo da imam 20 irona. OMG, on je hero! On je hero na Minecraftu. Ok, da vidimo da ćemo... Možda će nam bude basa zove. Idem napraviti stone tools.
misija. Može stoji sa odmah. Živi. Daći mi seeds. Što nije čovječ? Da napravim još malo stikova. I šalje. Što smari ove grmbovine. Čekam kompas. Nije, ja sam i sad pokazao našem prijatelju. Napravit ću prvo mač. Mač! Šta radim? Ne znam šta mi je nešto... Molim... Okej. Posvetlimo malo ovdje. Da osvetlimo. Oh shit! Čuti kad sam napravio jedan sad. Mrš! Mrš, mrš! Okej. Imamo puno irona ovdje, brate. Imat ćemo armora. Bar ne igramo sa nubarom. To je nešto najbolje što može se desi. Sa heroom smo tim. U suštini hero i rank po Minepixu. Mislim sad vjerojatno ništa nema za ultra hardcore, ali znači mi ga. Idemo se vratiti na naših pećnih sve nešto. Treba će nam hrane, definitivno. Okej, ovako. Uzet ćemo na ovoga. Okej, napravio nam je često i to odlično. Super. Idemo gunpowder. Treba nam više ove stvari. Ajde, ljudi. Šta je ovo? Šta će nam sunflower? Ne. Neću sunflower. Možemo... Pa dobro, to nam ne treba, onda staviti prilič možemo. Okej, da napravimo... pickaxe. Okej. Što se tu? Okej. Da napravimo jaks. Šta ćemo šalu bolje? Šalu ne treba. Okej. Treba nam hrane, definitivno. Okej, čujemo. What? Tako, izvinite zbog toga. Da ga pitam da li ćemo ovdje napravimo bazu. Hvala. Okej, znači ovdje ćemo prema bazu. Gold! Oh my god, nisam to očekivao da nađe. Mada, kad malo bolje razmislim šta će nam gold.
Okej. Već mi prilično dobro se stavimo. Čekajte da stavim ja lepo texture pack neki. Resource packs. Dodamo da. Samo da ne... Samo se disconnectujemo nešto zbog vode. Please. Please. O, brate, što je ovo bio neki super top napolje neko baca. Baš ga razvalio. Možda nisam trebao da radim. Evo ga, odlično. Sad imamo texture pack. Mnogo bolje. Okej. Okej, sada napravimo malo da nam bude udobno. Okej, malo sam se nešto zamislio. Pa dobro, napravimo tako baze tu. Lepo. Okej. Cannot repeat the message. Fuck you! Who cannot tell me what to do now? Seriously, come on. Ne znam, nešto sam zbunjen cijel dan danas, ne znam šta mi je stvarno, zamišljen sam. A ova igra nekako tera na razmišljanje, pogotovo kad igram sa nekim sa kojim moram da chatujem. Onda izvinite što ne komentarišem mnogo, ali verujte mi, bit će bolje u sljedećim epizodama i ostalo. Ima 37 timova živih. Wow. Ok, treba nam malo irona. Mislim malo više, što više možemo. Treba nam 14, da napravimo i jednom i drugom po leggings. A ja imam 10 i ništa ne vidite ni vi, a boga mi ni ja. Aha, iron. Ok, to ćemo lepo ispečeno. Još 4 nam. Još 2 je. 1. Nisam znao diametra. Ovo sam ovaj ingote. Još 1 iron nam fali. A daj, toliko nemamo toga irona. Ovaj čekaj može da ide ovdje. Flint. Šta ćemo flint? Treba nam flint and steel još uvijek. Kako mi se treba uopšte. Vidimo što imamo i rekao nešto. Ne. Ovdje nema ničega. Wow. Da vidimo da li ima ovdje nečega. Osim skeletora nekog mogu da čujem. Boga mi, treba nam hrane. I to baš nam treba. Ok, da ispakamo ja se vratimo gore. Groto da se baci. Da uzmemo grava. Čekaj. Onda to nije dobro. Čekaj. What the fuck? Wow! Da li je živ ovaj čovjek?
Ne znam, ali ja nemam hrane. A znam da mi treba. Okej, izgubili smo našu bazu. Super, sad ni ne znam gdje sam. Ej, ne znam da li je ono naš prijatelj. Oh, shit. Okej, skeleton. Gdje nam je baza dalje? Neki crkva. A dobro čuti kad imamo kol. Znači izgledat ćemo krenemo da se bavimo poljoprivredom. Mislim... Čovječe, hrana nam treba. Da li mi je odgovorio? Okej, znači poraste nam drveća. Ovo je jedina stvar na koju mogu da pomislim što se tiče toga. Sapling. A, vrati. Na ivici sam da kinem, ali neću. A, okej, evo. Okej, da... Ovako, sad moram tu. Što će nam gold? To je... Da li smo tu dobili krompir? Krompir. Gdje je zombi? A! Ne! Oh, fuck! Kako je crkva? Od gladi? Crkva je... Ne. Znači, sami smo u ovom sranju. God damn it! God damn it! Okej, sad ne znam šta ću sa ovim ajama. Pa... Prvo ću da ubijem ovog zombija. Pojedem malo mozgova. Okej, neki lik je ubijen tamo. Okej. Čekaj. Da pokupimo malo ovako drveta. Bridgewood. Sve znam to Bridgewood. Ne, skeletova glava. Lol. Yeah, swag. Koliko mi je glava, brate? Sam posijevao. Oh, what the fuck? Šta sam uradio? Pa... Daj nam manje armora, nećete od nas. Okej, sada... Trebamo... Sečemo još malo drveta ovdje. Napravimo chest neki. A, on nije imao biču. Okej. Sve vreme. Okej, da napravim. Postavim torč. I da... Postavim još malo torčeva da to postavim.
Ovdje živimo. A igramo 25 minuta. Znači sat vremena trebamo da živimo izvana. I napravimo čest. Čudo, znam da ima neke vatrice kao koja onda se širi i onda nas povređuje čim je zadirne. Tako da ne znam da li će da dođe. Uopšte je nema već duže vremena, vikao sam da se ranije malo pojavio. Ok, kompas kaže da i oni Jazzy Book još uvijek najbliži igrač i da se nalazi tamo. Ok. Ajrona. 34 ajrona, brate, ja ne znam šta ću sa ovim. Stvarno mi ne treba više. Čovječe, što da napravim. Ništa, na početku prizam još malo priču pa da je napravimo ovdje kao zid. Možda bi mogli... Ovo nekako stoji tako kao zid. A ostalo ovdje ćemo kablostavno prekrijemo. Okej. Tako, i bit će na prilike bolje. Ali sam se udalio od mikrofona, sad se bolje čujem. Pa vi ljudi što radite danas? Aha. Aha. Pa dobro. Lepo. Ja čekam srpsku novu godinu, kupio sam petarde. Tako da... Spreman sam. Okej, ovako. Poboljšali smo bazu, nije loše. Sad, da vidimo da li imamo ovdje još kablosom. On baš nije imao kablosom, sve možda i jest. Dobro, da stopimo kameru. Čujem Spidera, što znači da nam treba krov. Spider-Man, Spider-Man. Okej. Ovo samo da pravimo plafon. Pa, znaš šta? Molim? Šta je ovo? Čekaj, ovo je kuku i on puta pobedio i sve to. Kako cool. Ima, ovo je 9000 nešto džema. Čekaj, ovo mi se čini kod da je moje. Da, ovo je moje. Okej. Ne znam kako se pobeđuje ultra hardcore, da li se pobeđuje tako što preživim sat vremena? Jao, možda nas na kraju stave na deathmatch, ne. To je sranje. E pa ako je tako, onda ćemo sami da nađemo onog igrača da ga killamo, da ga ownujemo. Da isečem malo ovdje već ovdje. Ok. Napravimo vrata. Tako. Sad se
dosta lepše osjeća. Idemo ovu kućicu. Jedini problem je sada rana. Znam šta ću da napravim. Treba nam bucket, bre. Malo se počne da ostavim samo tako ovi čest. Ali ajde. Pa dobro. Imamo kosti. Odlično. Za bone meal. Super. Okej, sad idemo u potrebu sa vodom. Au. Mislim to da polovim nogu. Bolje da ne trčimo. Da mi se ne troši brzo havre. Taci. Jedan trenutku sam pomislio da je onaj čovjek Srbin, ne znam nije Hrvat. Zato što je napisao onako opa, jer čisto sumnjam da Englezi kažu opa! Fuck! Ne, izgleda to kraj mape, ne znam da li se to približava ili nešto, ali definitivno ne bi volio da se približava. Se vratimo mi bolje ovamo. Dakle, one varice što ste vidjeli, to se dešava, ne znam nija kad, u voda, jes. Možda kad smo blizu kraja mape. Ne. Približava se ka našoj bazi. Ovdje da čujem lavu, ali tam je lava. Glupo. Pa dajde, ja trebam da idem sad. Bežaj. Sad će mi doći do baze, neću moći ni u svoju kuću da uđem. Bolje da ja uzem neke potrebne stvari. Ajde, ne znam koliko mi je ceo armor potreban, ali poprično je vreme. Okej, sada je vreme da uzemo samo stvari da begamo. Ne znam, ja uzmem što ti pada na... Beži. Čekaj. Beži. Ah, fuck me! O šta je ovo? Beži! U čemu je poenta? Kako je trend da pobegnemo od toga? Uopšte nije fair. Šta je ovaj kurac? Pogledaj, uopšte nije fair. Kako glupo. Znao sam da nije trebalo bazu. Pa dobro, ima još 15 timova koji su živi. Tako da ne planiram da gledam do kraja. Ali ljudi, molim vas, lajkujte, subscribeujte i sve ostalo. Volim vas, vidjet ćemo se. Komentarišite, obavezno. Napišite samo GG ako treba. Svejedno, volim vas i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!